Dođite ovamo, dolazi nam Ana iz online dostave cveća da nas nauči kako da imamo lepe aranžmane. Pridruži nam se Ana, dobar dan. Ovo su moje dve lepe dame, dobar dan. Ej, ovde smo, dođite. Aha, ovde smo. Da, možemo i ovde, da. Zašto ja, ona je, pogledajte. Prebožanstveno ruže koje ja obožavam. Inače, moja drugarica Lola je ovo prva počela da radi, da stavlja u boksove. To box of love joj se Ana, zove. Ana, a ovde putovanje, ovako koverte putovanje na Sešel. To neke čokoladne bombone. Čekaj, Ana je znavlja, kad nam nešto zafali, a ja sam, na primjer, antitalenat za aranžmane i ostalo, ja okrenem, odnosno naručim, pošto je ona online dostave cveća, sve stižeš, jel tako? Tako je. Čak i u danima kada su dani ljubavi, ili su svaki dan dani ljubavi, kao što je rekla naša Tijana Dapčević. Pa, svaki dan su dani ljubavi, da. Dan žena, svaki dan. E, sad pazi ovako. Ja pojma nemam, sve znam muzički o njima, ali pojma nemam kakvi su oni talenti. Znači, Tijana, ne da secka luk, sad sam to pravila. Idealna, a pečurka. Svaki put nauči čovjek nešto novo. Zoe, recimo, odlično pravi. I bez da pravi, ono odlično pravi, ili tako se ono što smo videli. Ali nemam pojma kakve su sa cvećem. Da li uopšte znaju da nešto nekom... Da im pokažemo nešto, da ih naučimo. Ajde, malo nas nauči. Ili su možda bolje u poklonu, da sa njima pokloni cveće. Pa volimo da nam se poklanja cveće, volimo da imamo cveće u kući. Da li da poklonimo ili da dobijemo? Da. Ja, iskreno, ja više volim da poklonim ja nekom. Svarno? Da. Ovdje fali ovdje, mogu ja da da? E, šta ćemo da radimo? Ja treba da ti ja pokažem ili ćeš moći se... Ne, sam. Ajde. Ove mislim da su makaze malo bolje. Ovo su one cvećarske, da. Ajde, uzmite cvećke. Dobro. Da. Dobro. Tako da vam liže to. Znaš šta je problem kod aranžmana? Ja ih obično ne napravim kako treba. Ana, ali postoji neki... Sad imam dve Ane. Ana Zoe Kida i Ana iz online dostave cveća Beograd. Kako se zapravo prave aranžmani? Koliko nam je potrebno vremena da ih napravimo? Pa da, ili evo je konkretno sada. Pa, na primjer, bitno je ovakav boks neki da bih napravili. Potrebno je da natopimo sunđer, da ga oblikujemo, znači kog oblika nam je boks. Svaka ruža bi trebala da se onako pogleda da li ima neku oštećenu lisku, da bude sve kako treba. Čekaj, ovo se jedno dobro radi? Pa da, malo treba nježnije da se odozme, ne da se ne naše ovako čisto. Evo ovako, onako malo pažljivije. Ali ovdje jeste. Aha, ali kako tebi budu sve ovako u ravni? Pa možda malo neke godine iskustva, ja već evo radim 17 godina. Daj, ajde ja da proću, što ti ja da proću? Maša. Pa ubodemo. Tako da. Više su lepe ruže. A imamo i ovdje jedan divan od srca. Bele ruže, nežne ruže. Od ruža, jedno veliko srce i ovdje sa strane. Šta nam je ovo? A to je jedan miks roze cvijeća u boksu. Možda ko ne voli crvene ruže, nešto roze. Pacite pogled na ovaj. Ovo je predivan. Gde šta? Sve pogledaj kakav je miks. Oh my god! Savršen je. To mi se možda malo i lep, da. Ali ovaj ne bi mogla nikada da napravimo život. Ali ovo u kutiji je meni... Jel' tako? Da, da. Da, i ono jako dugo traje. Mnogo duže traje nego buket. Jer buket bi malo više treba da mu se posveti. Dobro, je li istina da ove muškarci poklanjaju cveće za dan ljubavi i dalje i za 8. mart? Pa više onako malo mlađi momci. Molim? Da. Znači, mlađi. A malo stariji to je više za 8. mart. Tito, mamama. Sad si me baš iznačila. Škrtare, škrtare. Jel ove vaše jače polovine vama poklone nešto za 8. mart? Za 8. mart nikada. Meni moj muž poklone svako malo nešto. A sin? Majke mi. A šta misliš, zašto sa s njim već 23 godine? A sin? 23 već sve smo slatka. Da, da, da. Cule zna da... Ja dobijam za rođendane i za neke naše onako intimne datume, ali za kao 8. mart. Ne pada mi na... Ali ono, otvoreno, ne pada mi na... Ček, meni je to kretenski. Ali kažu žene koje dobijaju posle koncerta cveće. I u toku koncerta dobijate cveće. Dobro, to znam. Kako se osjećate kad dobijete cveće? Divno. I posle predstave. Je li to najbolji poklon? To nikad neće izaći iz mode. Je li to? Cveće nikad neće izaći. Meni je posle predstave i posle koncerta najlepši poklon aplauz. Pa jest. A zamisli kad ti ovako baci neko. Pa znaš kako je u Grčkoj? Ne znam da li si nekad bila na buzuki u Grčkoj? Ne. A Donis Remos, moj prijatelj, naš prijatelj, evo i Žejkov, ovaj... Dobro. Kiša uža. Kad peva... Pa ti ne svega šta je. Dobro. On ne može u nekom trenutku, kad peva na taj buzuki night, u nekom trenutku mora da se napravi pauza,
Da bi ljudi koji... Da se počisti, jer on ne može da hoda više na ružu. Evo, dodaj ti ja. Oni čuvaju svoje pevače i svoje umetnike kao bele medvede, tako da. I Rusi uglavnom daraju i kada se sasvim obično večer izađe, muškarac je pod obavezno mora da kupi buket ruže. To sam primetila. Nisam ja dobila, ali... Ali dobro, lepo je jedna ruža kao znak pažnje. To je lepo. Možda ta jedna ruža mnogo više znači nego neka stoji jedna. Meni je i to isto. Jel ti voliš više da ti ovako, kao što smo mi manje više neodlučne, da mi kažemo šta želimo kad ti neko naručuje ili... Mnogo je lakše da neko, ono što je zamislio u svojoj glavi, da nam da kaže šta želi, da objasni boju, količinu ruže, količinu cvetova, tako da mislim da je to mnogo lakše nego, jer mislim da on tu osobu mnogo bolje poznaje nego što... To bih ja preporučila, ali dešava se i da preporučim. A tebi, koliko ti treba vremenski da napraviš onako jedan, pa evo sad ovo srce veliko isprinditi? Pa, na primjer, sto jedna ruža od nekih 25 minuta do 30. Kako? 25 minuta. Sto jedna ruža. Buket od sto jedne ruže treba 20 minuta. Da očistim ružu, da zavežem, da papir okolo stavim, znači to treba 30 minuta, a ovaj boks možda nekih 20-25 minuta. Koliko tebi trebalo vremena da napraviš pesmu? Koliko ste baš jednu pesmu? Jel tebi trebalo više? Pa ti isto? Pa više, naravno. Stvarno? Pa kako da ne, ja promišljam. Ona je promišlja. I onda kad se uđe u studio. Čekaj, nije valjda da si samo za jedan session otpevala pesmu? Da, meni to nezamislivo. Ja kažem, Tijena, mi smo tek krenuli. Ona kaže, moramo... A mi moramo ponovo da dođemo, da ti ponovo pevaš. Dobre, ponovo da pevam, otpevala sam je. Ali ne, moramo da dođemo ponovo da preslušam. Pa to preslušat ćemo, pa ćemo vidjeti ako nešto uspali. Ja sam baby snimala danima. Stvarno? Da. Ne mogu, ja moram to. Ja ne, ja džak. A ona je old school, kao Šaban Bajramović. Uđe, odsvira, odsvira album i to je to. Dakle, otprilike kao što ona uradi za pola sata sto jednu ružu aranžman, tako i ti snimiš pesmu Mamim. To je fenomenalno. Mislim da je mnogo lakše nego prepravljati. Jer čim vidiš da ti nešto ne odgovara, kad kreneš da prepravljaš, onda je to... Mnogo teže. Mislim da je onda ovako, kad jednom bocneš, to je to. Znači, kad jednom bocneš, to ti je to. Samo da ti kažem, evo recimo i ovo. I ovo što smo mi sada napravili. Gde je ovo što smo? Ovo je Tijena napravili. Ovo je Tijena napravili. Dobro, morat će Ana malo da sabije. Samo uvijek poradnjama. To će Ana da sabije. Ali meni se sviđa ovako kad je neravno. Čekaj, jesu ruže i dalje najtraženije? Pa kada je dama zaljubljenih, da. Crvena ruža, da. I kada je izjavljivanje ljubavi, onda idu većinu te crvene ruže. A već posle za rođendane, godišnjice braka, onda već... Bele rade. A zar nisu u modi i ove druge neke žute ruže, bele ruže? U cvećarstvu žuta boja uopšte ne znači ljubomoru. To znači, mislim da je to samo neki predrasud. Ali onako u posljednje vrijeme žuta, naranđasta i roze. Mislim, posle crvene roze je onako najatraktivnije. Pogledaj ove dve dame. Koje su cveće namenjene za Tijenu? Pa za nju baš crvena ruža. A za Zoji roze. Opa, roze. Mislim da crvena ruža je onako, osoba mora da bude, kako bi sad rekla, onako jaka, snažna za tu crvenu boju, a roze onako malo nežnije i tako nešto. Ali nisam ništa loše mislila ako sam rekla da je crvena ruža. Ti si broj mačka. Ja isto, na primjer, smatram da uz mene baš ide crvena ruža. Definitivno. Čekaj, ti sve možeš šta zamisle ljudi da ispuniš i da dostaviš? Pa u 90 slučajeva mogu. Šta ti je bilo najzanimljivije? Najteže mi je bilo napraviti od 133 ruže veliko crveno srce, ali buket koji držiš u rukama. Znači da svaka ruža bude spakovana, znači da bude pravi oblik srca, da bude popunjen i da dole ima špici, da se ni jedna drška ne shrati, da ta devojka može tako da ga ubaci u vazu. E, na primjer, za to mi je trebalo oko 2,5 sata. Ja sam na pola stala, više nisam mogla slušati. Meni samo nezamislivo kako ti kupiš svo to cveće i odrediš količinu koju ćeš da kupiš da ono ne uvene, a da ti da napraviš varijantu da znaš, da predvidiš ko će to da kupi i da ti ne uvene. Meni je to, na primjer, za taj posao. Na primjer, holandsko uvozno cveće, većinom, znači ono može da traje od nekih 7 do 10 dana, da mu ne bude onako ništa. Bitno je, znači, da se svako jutro podreže, promeni mu se voda i ono toliko može da, znači, u uslovima gde je u cvećari onako da stoji u hladnjačama i gde je malo hladnije. I uvoz je jednom sedmično, inače, uvoz tog cveća. A smatram, opet, svaki cvećar zna otprilike koliko može za ti
tih 7 dana da proda cveća i, na primjer, za dan zaljubljenih 8. mart, tako, praznike, Nova godina. Koncert Ijana Dapčević, koncert Slava, ova, Slava. Vini, molim te, kad su koncerti u pitanju, to su, ne znam, neki aranžmani, to ljudi, no pa dobro, ja sam nosila, nisam baš sa vas, izvinjavam se, ali za nekoga ponesem i to je isto lepa prilika, što da ne, nekako muzika, cveće, a i mnogo je cveće u pesmama. Ja ga često koristim u pesmama. U poslednjoj pesmi stvarno mi je nekako dobar simbol žene, zato što smo mi latica i koren. Mi smo korenje, toliko smo čvrste i jake, a istovremeno smo krhke kao latice. I meni je super to paradigma za ženu, zato što je cvet stvarno kako stari. Tako, možda bude lepi suva. Crvena ruža može. Može, da je priča. Ona već priča i ja tu već sliku stvarno. Da, da, da. Zato što je to jedna pesma koja je na... Da, da, ima jedno. Sve ima jedno drugo. E, dobro, mnogo ti hvala, Ana. Hvala vam. Hoćemo nešto pokloniti ovim divnim gostima. A, imamo fišeke koje smo doneli. Ajde, vidimo šta. Fišek, stvarno, dobro. Ajmo onda tamo. Mi idemo ka poklonima, definitivno. Evo. Samo gdje ste mi, hops. Dobro, Ivana. Zvarno, Ivana. Lijepo. Nataša, to je malo drugačije. Moje, malo drugačije. Ja još samo da učestvujem na pesmi za Euroviziju. Evo da se jedna zajednička slika, jedna zajednička fotografija. Čekaj, dođite mi ovamo pa da budemo svi ovdje. Čekamo Raleta, jel imamo Raleta? I da se odjavimo. Sad ćemo samo da kažem. Pa mislim i da se odjavimo. Da, to kažem. Če ja stado ti produžim? A, dobro, samo da vas pitam. Dakle, 1. marta? 1. mart, prvo polufinale, četvrta po redu pevam. Znači, odmah, čim krene izbor za pesmu Eurovizije, vi sedite da gledate jer ću mnogo brzo i jako. A moj srećen broj je 4. Eto, vidiš da glasam. Malo sam ja koga da spavam zajedno u emisiji. Da li može da se glasa odmah kad krene? Ne, glasa se kad najave Stefan i Kristina, kad najave, e sad kreće glasanje. Dobro, da znate. A isto će reći i Zoe Kida, s obzirom da je ona autor pesme Mamin pod rednim brojem 4, tako da glasajte za 4. A meni je 4 crvena boja. U glavi. Pogledaj. Kad kažem 4, pomislim na crveno. Sve se to... Sve zajedno. Ima veze. I hvala moje Ani, koju bi voljela malo više da viđemo u emisiji, ali ne možemo. Toliko ima ovih online dostava. Kako biš? Online dostava? Online Cvećara Beograd. Cvećara Beograd. Ako zaboravite, a vi brzo tamo naručite ovako nešto i skupićete se za sva vremena, jer će ona da dostavi i da ulepša svima sve. Tako je. Sve može ona, definitivno. I hvala svima, divne ste devojke. Hvala ti, Marija, što si nas pozvala. Tijana konačno posle 4 dana može da odahne od K1 televizije. Do sledeće godine. Pa zaslužila si ovo cveće. Tako da li obećaj mi da ćeš napraviti mu saku? Oću i posle ću ti sliku. Okej, gledocimo. Dobro, okej. I to pred kamerama. A ovo ćemo u montaži. A da, uživo smo. Da. Hvala mojim gošćima. Divne su.